sam ja htjela da te pitam. Kaži si. si. Si stvarno bio po ti brodovi i to. Što su oni tebi izbacili sa toga Titanika u more? Slušaj ovako. To je bio, imao sam jednog pomoćnog radnika. I on je bio, mnogo me nervirao. Mnogo me nervirao, toliko me nervirao da sam ja uzeo stolicu. I ja udarim ga i ubijem ga na mesto i kako sam ga ubio, onda me izbacili u more. Pa gdje stolicom udari čoveka, tato? Stolicom si ga udari. Šta stolicom? Ma ja sam teo stav da uzmem. Nego je bio veliki, težak, dugačak i ja uzmem stolicu. Pa odri! Halo bre! Odri! Ubi dete, rođenju. Ajde, sine. Pa šta da nisi morao da me isibaš? Nije ti dobro. Pa nije mi dobro. Ne, će da proći, ljubi tata. Pa malo mi gasi smruge. Slušaj, ide tata da legne. Bože, s kim ja živim, Mnogo sam se iznervirao. Tata, sisaj one tablete što ti pricinjavaju za dovoljstvo. Idi. Da sisam Mirena. Tu sam se iznervirao. Što me ići ga u glavi. Ušto sam se iznervirao. Vem ti rusak i sve. Bože. Jao. Ja živim. Jao, kako me isibao. U lisko falim da mu... S kim ja živim? Te boli? Jok, tebe boli. Šta misliš da je podigao taj njegova stav? Završio bi sa mnom s kiklom i kao mis, samo ako, ha! I gotovo. Mogo je da me napravi na flekicu. Na flekicu tebe. Pa bar bi mogo da iskoristiš za ove makarone. Jao, kako mi je olupo glavu, nego spasao me ovaj kasket, život mi je spasio. Majke. Šta on tako odjednom poludi? Ovako izgleda fin čovjek, miran. Fin. Neko kad bi ga vidio ovako prvi put, rekao bi, ha! Stari osrednji čovjek sa daljinskim upravljačem. On u stariju ubica potajnik. Hladno. Ludak. Možda iskoristimo onaj tvoj pistolj. To? To ti kažem. Ali ne valja će da unisimo u garnituru. Čuti bre, niko ne zna da imam pištolj, bre, baš me briga za garnituru, pa ću kupim novu garnituru i ovako ovo samo spava na njoj, Važno je da ga mi, da ga postavi opasan put. Prekini da čačkaš nos, bre, i bataš ovdje po stolu, bre. Šta ti je, bre? Prekini! Idem ja po ti sastojci, a ti se pazi od ovog čoveka sa daljinskim, možda bi mogo da te ubije. Ma ko ja njega ne ubijem pre nego što ti stigneš. Šklanji od njega lavor, lavabo, koritanci, tako te stvari, posudi se, molim te.